Ona nije samo nova zgrada, nego neki novi koncept koji je pružen deci mogućnost da uče na drugačiji način. I ono što odlikuje isto tako ovu zgradu, to jest ovu školu, da ima kabinete koji su specijalizovani, kabinet za hemiju koji je potpuno opremljen za laboratorijske vežbe, kabinet tehnike i tehnologije i biblioteku koja izgleda fenomenalno, koja je baš onako pravljena da deca uživaju, da čitaju, da dolaze u biblioteku, da ne bude samo mesto u koje će uzeti knjigu, nego koji će ostati boraviti neko vreme. Moram da kažem da je nekako meni neki najatraktivniji deo ta botanička bašta koja se nalazi u neposrednoj blizini škole, da deca zaista mogu tu nekako da upoznaju i da vide biljke sa svih kontinenta. Svaki kabinet je opremljen interaktivnom tablom i to će učiniti negde nastavu interaktivnijom, dinamičnijom, bližom toj deci koja odrastaju u digitalnom dobu. Mislim, deca pre 15 godina nisu odrastala na ovakav način, znači u najneko skorije vreme, a sada mi moramo da im se približimo, moramo da budemo u korak sa tim ne samo digitalnim tehnologijama, nego prosto njihovim načinom razmišljanja, koji je potpuno izmenjen u odnosu na neko vreme pre 10-15 godina.